ima i tamo, stanite, uništit ćete mi koš. A moramo i tebe da pitamo, pojavio se u Crnoj Gori jedan veliki problem, malo ćemo se vulgarno izražavati, ali to trpi taj problem. Znači, kurčenjave ruke, kod nas nemoj da se ljutiš, malo smo, kažem, vulgarni, ali to je tako se to zove. Tako se kaže. To je kad čovjek izađe iz WC-a, pa nije obrao ruke. Obavio malu nuždu, a nije oprao ruke. Znači, njemu su ruke kurčinjave, je li tako? I on se sad pita sa svojim prijateljem, i rukuje samim tim, on kurčinja i ruke svojeg prijatelja. I to tako ide do besvijesti. Ima li toga u Beogradu? Da ljudi kurčinjaju jedni drugi? Pa naravno. Jesi li ti nekad nekoga iskurčinjao? I koliko puta? Ja znaš još nekoga. Ko kurčinja? Ja mislim da je svako od nas to uradio minimum 2 puta. Ko je uradio to? Moraš i ti reći to. Moraš i ti reći, brate. Pa ne znam. Kurčinjao. Kurčinjao i kurčenjave. Teško malo. Malo je teško. Koliko na noć ti ljudi recimo iskurčinjaš? Koliko? Na noć ti ljudi stigneš da iskurčinjaš. Je li preko 100? Ono što mene interesuje, sad ti sigurno nećeš da preznaš, ali bez obzira, mene interesuje jedna stvar, da znaš da čovjek prilazi s kurčinjavim rukama da se pita s tobom, bi li ti bilo gadno da mu pružiš ruku? Bili mi? Bilo gadno da mu pružiš ruku. Da li bi ti bilo ružno? Da se rukuješ s njim. Ne bi, zavisi u stvari šta sam radio, pošto to... Ne ti, nego znaš da on ima kurčinjave ruke. Znaš da on prilazi, ima kurčinjave ruke i on će ti sad kurčinjavu ruku pruži. Dobro. Bili ti to bilo... I ti ćeš vidjeti njegovu kurčinjavu ruku. Ja bi to odmah, pozdravio se s njim i odmah pomiri se. Pa eto, i onda pomirišeš i kažeš da, kurčinjava ruke. Kurčinjava ruka, miris kurčinjave ruke, izduši ono. Miris. Samo virus prelazi. Ali samo virus kurčinjavi prelazi. E pa, to je zanimljivo. Razmišljaj o tome, jer mi... Znaš što je opasno, nego skrenu smo opet s teme. Opasno je da ako virus kurčinjavi mutira, razumiješ? I prelazi s čovjeka na čovjeka. I počne prazni na čovjeka i bez rukovanja, pođe sve u pizdu. Pa to je katastrofa. A reci mi, ovo ptičji grip se pojavio, Bogu hvala. Evo, na Kalemegdanu nema uopšte ljudi. A ima li ptica? Golubovi se šetaju. Ako ima ptica, znači ptice su žele ljudi. Samo se golubovi šetaju, na pijacama niko ne kupuje piletinu. Golubovi počeli se ljube sad, po ulici. Znaš kako sad su golubovi postali glavni u gradu. I reci mi, bojite li se? Mislim, kao i mi ovamo, mi Crnogorci se bojimo. Pa ja iskreno ti kažem, nekako se ne bojim. Ako je nastradalo 60 Kineza od 1,5 milijardu, mislim da će kod nas taj procenat biti mnogo manji. Manji. Ali pazi, nije još završeno to s Kinezima. Ja, reci mi, jesu pokupovali tu one zaštitne maske po svim apotekama? Ne, nego ovamo ljudi jednostavno bježe od... Mi smo blizu mora, skoro svako ima masku i peraja što ide na more, tako da nema potreba da se bacaju pare. I prave se velike betonske građevine. Da li ti jedeš ptice? Da li jedem ptice? Da. Aha, pa jedem naravno. Nisi se prepao Nisam. Ne, danas sam baš jeo piletinu. Dobro, ona malo leti. Malo, ali može i ona da se zarazi. Nisam baš... Ja bi ti preporučio, znači, da izbjegavaš, jer nije to baš tako opasno, nego kad vidiš pticu, ako imaš pri sebi neki nož ili nešto da je odmah